Pa imamo Branka, on je divljak, kako smo slabi. Pusti Branka, ima da ih izgrize, ali tako, sine? I gde ste bre, sine moji mačređeri? Dobrodošli u Minecraftsa! Tomijem i... Brankićem! Wow, bravo, degenerici, naučili ste, svaka čast. Uglavnom, ljudi, pre nego što nastavimo... Nemoj da se razbacuješ to meso, bre, aman. Inače, ljudi, pre nego što nastavimo sa našim klipom, bacite taj like, share, subscribe, i ako već niste, klikite na linkove naših sponzora. Kasmo, ko sponzora, Branko, puštaj špicu! Pa će pusti špicu više. Hoću, evo ti je špica, da te malo pljusnem. Alo, beži me tamo, Branko, beži od mene, ajde, do sada. U redu, društvo, da vidimo šta su ova dva manijaka radili dok ja nisam bio tu, odnosno šta je Milica radila, pa što Branko verovatno nije radio ništa, sam u pravu? Da. Da. Ej, vidi baš šta nam porasla, najs. Popravila sam je po obećanju. E, bravo, beži, nemoj da ideš ispred mene kad snimam, zato što ne vidim ništa. Znači, nemoj ispred mene, šta je ovo? Sorry. Šta se očuje, kostur neki? De. Verovatno i... Uuu, najs, najs, lepo si popravila, znači sad imamo svega, ali tako? Najs. Najs, najs, bravo, bravo. Šta ovo bi? Kovo? Šta je bilo, Branko? Skonti su po Zargarebu! Pa ti si skočio na nju, nemoj da hodaš po njoj, Branko. Znači, smiješ samo ovdje hodaš, dobro. Ovo je ispo... A sad ovo nije... Jel ovo rasla dok mi nismo bili tu? Nije. Znači, moramo nešto da stavimo da to bude aktivno i kad nismo tu da raste. Ali u fazonu dobro je, znači imamo... Ima low krompir, jeste? Krompir, da. Najs, imamo krompir, on će nam dati najviše fooda. I to ćemo najviše da uzgajamo krompir, pošto krompir kad se ispeče... Ja mislim da on daje najviše. Zašto me pretičeš dok snimam? Pa nemoj da ideš... Dobro, nije ni bitno. Uglavnom, ljudi, u današnjoj epizodi idemo da vidimo co mi je radila pozadi na onom delu, na onom drugom ulazu u rudnik, pa idemo da vidimo šta je uradila. Ej! O, prasići! Gdje ste prasići? Najsnaja, šta kad si ovo povatala? Usput! Zato pogodio sam Milicu jajetom. E, tako i treba se. E, ali pazi, ovdje se spavne i u kravi... A? Ovo su moje kokoške. To je tu... Perica! Milice, lepe su ti kokoške. I Miki. Znači, Perica, Miki. Ste skapirali? Perica i Miki. Šta je ovo? Perica, Miki. Pa mora bude žensko jedno, Milice. Ne može da budu oba muška. Šta je bre, Branko, šta hoćeš, šta se deliš? Šta je ovo? Pa to ti je Lijana. To je nešto što je Milica radila. I to idemo sad da vidimo, pošto ni ja to nisam vidim. Milica su sve ima. Čekaj, idemo zajedno. Ja sam mi Lili, ali mi pobegla malo, znate. Opa, ček da vidim, dobro, ovo je bilo, a ti si ovo ukrasila, o, najs. Najs, lepo. A, ovo je prazno, mi u te ovoj su prazni. A to je verovatno stavila za dekoraciju. Čekaj, ovo drvo je ponovo niklo ovde, šta? Da, ja sam ga stavila, vi kako je cute. What the fuck? A, jeba. Kako stigirlo ovo? Ovo je onaj rudnik. Nemoj da me zezaš. Ja sam mislio da ćeš da napraviš samo neko jednostavno spuštanje, o bože. Jel me zezaš, wow. Oh my fucking god. Dobro. Da. Propustio si najbolji deo. Koji deo, šta? Ovdje kad se popneš, možeš i ovdje isto, možeš da vidiš. Gde se, kako se popnem tu? Da, možeš da vidiš, ja sad ovdje spustim i umrem. Gde, šta? Aha. Gore. Dobro. Ej, ali ovdje nemaš svetla, ovdje će ti spavno ove sanđame, da znaš. Nema vez. Ti si tu dole! What the? Ajmo dole. Bilo mi dosadno. Ajdemo dole. Ajmo lagano. Opa. Jao bože, kako ovo lepo izgleda. Strašno. Pa kad je Milica najbolja u Minecraftu. Wow. Vidi ti nju, bože dragi. Najbolja. Vi ne možda ćutite dok ja pričam, ništa, ne možda ćutite, nema vez, ni bitno. Op, da li me zezaš? I krem. A čekaj, šta će nam platforma ovdje, sad šta ovdje imamo? Šta će radimo ovdje? Ovdje sam glup. Aha, vidi, glup sam. Imamo stepenice do dole. Znate, sad sam uradio. Ujebo, čekaj, šta si uradio? Kliknula sam na ovaj krem i sad ću tu da se spomnem. E, tu i stavi, da, u slučaju da izgidemo. Šta je ovdje? Ništa, ovdje nemaš ovom čestu. Dobro, ne. Za ne daj Bože. Šta je za ne daj Bože kad nema ništa? Nije ni bitno. Za ne daj Bože ako ti puni inventori. Ujeba, kako? Voda! Aha, neće padne. Dobro, dobro. Nice.
Samo pusti da se spuštaš dole, Branko, ništa ne brini. Jel me... Kako tu bok? Glidu... Ala, ala, lebe, mekani... Šta je ovo? Stani da vidim! Šta je ovo? A, ja nemoj da zezaš! Aaaa, lebe, mekani... Jao, mir... Čekaj, lagano. Polako, polako, polako. Ureno. Šta se ovo čuje? E? Šta je ovo? E, sad samo rokoj na dole, nema stajanja. A šta je to, Milice? Sada si ovdje, ako staneš, poginuli smo. Šta se čuje to, bre? Pa... Branko, jesi živ? Aaaa! Šta je to, bre? Aaaa! Dole idemo, dole! Šta je ovdje? Au! U, ima armor, ima armor. Čekaj, čekaj. Pa ja sam... Treba mi armor. Rokaj, bajo. Čekaj, brate, šta je ovo? E, smo mi sigurni ovdje, nismo? Pa, pa, dobro pitanje. What the fuck? Šta je ovo, bre? Bežite! Ajmo dole, ajmo dole. Ne, tamo, Branko, da bežiš! Vraćaj se nazad, manijače! Ulazi ovdje, ajmo dole, gdje, jel imamo? Pa... Au! Šta je pija? Diamante. Da, zaboravila sam, ima ih ovdje. Gdje? Pa ovdje gore, vidiš ga. Gdje je diamante, šta pričaš biti? Pa vidi ma... Gdje nije? Ne vidim! Ovdje, gdje sam ja i gledaš na gore. Ja ne vidim tu diamante. Uće! Nije bitno, ajde idemo do dole, idemo šta si napravila. What the fuck? Druže, na level 54 smo, nice! Šta je ovo bilo? Šta se to... Tata! E možda proši... Čekaj bre malo! Daj proširi... Šta se bojim? Pa bojim se ja! Skori ste sada! Branko, mrdi da mogu da kopam. Kao me udari, tako da sad čutnem. O bože. Daj Milice, šta radiš to bre, pobogu? Je... Bože, dragi, lebe mekani, de... Branko, de mrni se malo. Uda... Evo, hoću. Stanite u jednu stranu, ne mogu da kopam. Stanite malo, bre. Evo, hoću. Nemoj se mrdeš. Čekaj, bre, mrnice. Baš hoću da vidim čime imaš da me častiš. Ma čekaj, bre, čoveče. Nemoj se pomera sad, beži, ovdje šećer pada. Mislim, nije šećer, nego ovaj đavo. Jedno smo se spasili. Pa što najgore nismo se spasili. Šta je ono bilo gori, jeli? Pa ono ti je bio valjno se zove Varden, tako nešto. I tu ti je zajeban lik, kapiraš. Ima oko 30 srca, ja mislim, tako nešto. A to nije bilo dok sam ja igrao Minecraft. Puna! Da, tata, ja to znam. On ti je tata najjači. Otko ti to znaš? Da ga ubiješ. Ju, lagujem. Tata, i on ti je nemoguć da ga ubiješ. K'o to kaže? Lepo. Ma vaš, ajte, nemoj me zazniti. Ljudi, mi smo na levelu minus 54, znači ovdje ima... Ne, beš, trebamo da imamo još dva levela dole. Dobro, nije ni bitno, daj, ne, nema veze, daj da prokopamo. Mora napravimo ovdje sobicu da imamo. Imaš krevet kod sebe, Milice? Pa ne. A treba nam krevet, čovječe, kako ćemo ako pomremo ovdje, šta će da radimo? Molim? Pa će da spuštamo gore opet. A čekaj, ovdje merdevine... Pa... Što ja ne mogu? Stanite bre, manijaci! Sklonite se u stranu, ne vidim ništa od vas. Da, što ne mogu da skočim ovdje sad? Aha, dobro, nije bitno. Da, ja ću. Dobro, dobro, tako ćemo nastaviti, nije ni bitno. Daj da... Joj, bože dragi. Škiri, veseli peškiri. Kaki bre, veseli peški? Ne bi čudno ovim pikeksom. Nemoj, molim te, sine. A ti sad nuci da te... Da ti nabijem pikeks u glavu. E, to je već... To je leba. Branko, siđi dole da kopaš. Ostavi luk, vidio sam te, a si ti, Branko. A ti si tamo gore stavila neka vrata, video sam, a? Pa to ti je za onaj kao grad, gde je taj Varden, gde idemo... Gde bre ima grad? Šta pričaš bre ti? Ima grad? Ima grad? Da! Daj da vidim. A će da me ubi ovaj. E, gde ćeš bre? Tu se ide tek posle nedera, nema. Pa mogu ja da uđem ovako, šta, ima mač? Previše smo slabi trenutno, znači, neder,
Mi imamo Branka, on je divljak, kako smo slabi. Pusti Branka, ima da ih izgrize, ali tako, sine? Šta je ta strela? Ko ti spusti spicu. Ko da ih spusti ti ovako u glavu. Nemoj da me gadi, Branko! O Bože mani, dobro, ajde kopamo, ljudi. Nemoj da me ubiješ, prate mi ujeti. Nemojte bre. Nemoj da se gađate više, bre. Dosta više, stvarno ste nenormalni, bre. Branko, siđi dole da kopaš. Ne. Aj, ljubav. Siđi dole da kopaš, ozbiljno ti kažem. Ljubav, bre. Neće da jedeš nedelju dana, obećavam ti, siđi dole. Jole, to biš ono kad mora se šunjaš. Da, da. Oj. Dobro, de? Hello. Čekaj. Evo mene da siđem. Dobro. Šta ima ovde? Fajne people. Stani. Šta si ti, Branko? Jako se bojim. Pa bojim si ja. E, ja ću... Ali! Idemo onda da idemo. Idemo, sine, da izginemo! Ej, čekaj samo da im... Stani. I ja mogu ovdje iskopam? Ne? Šta ovdje dobijem? Samo XP kad ga kopam, ba? Da. Šta je ovo uopšte? Kako se zove ovo što svetli? A, šta je ovo? Ovdje dobiješ se? Čekaj. Alo, decu, aj za mnom. Da vidimo šta je to. Samo tiho. Čekaj, treba da se šunjam. Branko, drži ovdje da se šunjaš. Nemoj da ideš brzo. Čekaj, dimo. Ne zezaj! Vidi ovo kako je, Branko! Čekaj, polako. Šunjaj se samo. Siđi, pusti sad da siđeš, pa se šunjaj. Branko, budeš njim... Čekaj, šta su ove bele, ove što gori kao vatra? Branko, nemoj da nas ujebeš. Dosta, drži samo shift, čuti bre, CTRL drži samo i to je to. Kako mi sad da se... Dobro? Ima kao ove male ušice, e, to ako sreteš, znači pojavi se Voden i rokne nas, znači šiba nas kao... A čekaj, možda odemo na onu drugu stranu recimo, a? Pa, na primjer, možemo. Ajde. Nemoj zezaš me, čuti, nikada nisam bio ovdje. Branko, nemoj samo da šprintaš, znaš. Sad lagano, ajde, lagano. Aj, Milica, vodi. Drži, Branko, nemoj da hodaš brzo, Branko! Ne hodaj brzo, šunjaj se ovdje. Ajde. Ne zatakaj. Da ga vidimo gdje. E, možemo mi ove biljke da ubijemo, Milice? Pa možemo. Ne, trči! Evo ga! Nema! Sad! Uhuuu! Da vidimo kako izgleda! Di si, Vordene? E, pa lep je, baš je sladak. Ko ima luk i strelu? Evo ga kod mene, gleda mene! Ispred mene je, bukvalno vas juri, mene i ne vidi. Ljudi, ja ne vidim! Ja vidim, čuti, ne mrdaj se nigde. Samo uđi unutra. Ispred vrata je, alo! Ispred vrata je! Alo! Ej! Urniso ga, evo gleda sad u mene. Gleda u mene! Beži! Ušao sam unutra. Pobego sam. Utata! Znam, Branko, da si umro. Ej bre! Što on bije mene kroz zidove, šta? I opet mu udario, vidi ga bre. Alo bre, mangupu! Ja sam nekako završila dole. Ma sad ću da ga... A što sam se jedi spavnuo ovdje kad sam mogao dole? Ne, već, silazi me dole ponovo. E, mogu ja da uništim ove njegove? Mogu? Da. A, vidi ga što je lep, ajmo dole, begamo, ajmo. Ne, ti pušta. Ajde, mamo! Zato što ste mu blizu mnogo. Hoćeš... Kne. Ja sam pobegao. A ja nisam, ja sam se sakrio. Ovo je neki zeznut, vidiš. Lele. On meni sad trenutno... Evo ga ide ka meni. Alo! Nemoj da se gađaš, smradu jedan! Pija! Vidi, evo me, dole sam. Oha! Se mrzi, ja čugav i u... Možda ih ima više, znaš? Pa ima. E, a šta radi ova kutija ovdje kad ju ja sad ajstem? Smrad jedan! Evo ga krad! Evo ga krad, Milice! Znam!
Ja sam vas Branko. Ajde probamo da pobegnemo tu do grada, ej. Znači, pod tebe ti ideš dole kod oca, ti ja sam, znači sprint. A nema pik! Pa jesam! Opa, skočio sam, živ sam! Čest! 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 Znači, 1, 2, 3, rockaj! Pa ne, tu! On je sam skočio, ovdje kod mene se pojavio. Ne vidim! Ljudi moji, ja sam ga najebala. Aha! Njanja, njanja, njanja! Uhu, odlično. Ne! Oh, fuck. Oh, majke, ti ga bezom... Ubio me. Ubiješ ga. Da! Idemo ponovo. Ajde, Branko! Rokaj! Ima onaj čest tamo, hoću da ga uzmemo, znaš? Umreo. Kako mi ovo radimo? Profesionalno... Uška se! Halo! Gdje je puk ovaj sad? Ne! Ma da odi sad u vama, da... Nemam pik! E, pik mi daj, pik mi treba, čekaj, čuti, čuti. Mršk, mršk, mršk. Hoću bre, pik samo mi treba jedan, ništa više. Ja ću da uzmem strele. I uzmi mes, uzmi ti luk i strele. Pa nije on toliko strašan, ja sam mislio to nešto zajebano bre čovječe. Ali, nema veze. Nije, to je u stvari strašno. On tebe ubije iz jednog potreza, uzmi ti ovdje za sebe, Branko. A ja ću sad, čekaj, pusti mene, Branko, beži. Uhuhuhu! Uhuhuhu! Utata! Ćao! Mrši! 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 Ovdje bre ima ovaj... Ima ovaj... Kako se zove? Ne! A kako me... Šorno bre majke mu ga! Ja se šunjam! A šta kad se šunjaš onda te ne čuje? Da. Pa ze... Molim! Blizu sam jednog česta, čuti sad! Gle, stvarno me ne vidi! Branko, samo budi tih! A k***ac me ne vidi! Nja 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 opa! Vidi ga! Skočim na njega! Zlato! Obe krme jedno! Krme jedno, malo dođi ovak! Čepe, to to to! Je, možda ga zagradiš, ne možeš! Branko, aj za mnom da provamo ovde! Ima tu negde grad! Pa samo trči, samo trči! Mora pobegneš od njega, e to to to, opa, ne, dobro, dobro, dobro se. Ništa ne vidi, ništa ne vidi, aaa. Pa šta vrištiš tu ko da te konju jebote? Ništa ne vidim, čale, čale! Pa šta? Ubiće me! Pa briga me nek tu bi, hoću čest bre. Ne, u govedo jedno, gde me udari. Sad ću ja njemu da pobegnem. Udaraj me Branko! Ne udarate Branku, udarate Warden, bre. Čekaj. Branku, udario si sestru, treba nju da ubiješ nego Wardena. E, sad vidim lepo. Sad mi nije blizu. Aj, aj, brzo, brzo, brzo. Evo ga ima dole čest. Opa. Aha, kako je dobro! Ne, opet! A dokle, bre, će ovi da me napadi ovde, bre? Ljudi, popio sam lik. Bravo. E? Progustao sam... Čuti, čuti se, čuti, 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 čuti. Čuti, čuti se, samo tiho. E, ja sam vas izgubio negde, ali ovaj mene ne vidi izgleda sad, a? Sad samo treba da budem ultra mega giga tih. I onda mo... A fuck, nemam... Jel imam pickaxe, nemam ništa. Nema veze, čekaj da se ja ne jedem. Oooo! Ostanu malo, beži! Dođe ovamo kod mene, nemoj da vrištite toliko. Gde ti Branko? Moram se za ovim glupako. Zamrzim. Mrtva sam. Smrdi po jedan glupi. Pa bre, polako, nemoj da trčite. Pijam. Ču, stani, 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 čuti. Tako je Milice, udri ga. Stani bre, gde je bilo ovaj đavo bre? Bio sam neki kočnik sam vidio. Ono, stvarno ne znam. Ču. Ale, pa ja ne znam gde je. Čuti, ja sam se izvukao. A nemam ništa kod sebe, imam zombija jednog. I on će me gleda, verovatno. Hoće da me pogleda, da me pita za zdravlje. Ali ja ne lezi vraž, ja ću skočim dole. Dobro. O, hvala, Bogu milo. Naš. Čuti, čuti! Nemoj bre toliko da si naporna, Milice. Čuti neki put malo, naš. Ja nikad nisam bio ovdje, nemam blage veze. Kako je ovo dobro kad nemaš blage veze, šta radiš? Čuti samo.
Da vidim, vidio sam neke čestove, razumeš? Baš mi interesuje šta ima u tim čestovima ako uspijem uopšte da se izvučem. Živo mi interesuje, razumeš? Ne udaraj me, Branko! Ćuti! Gde je sad? Negde sam ga video, bre. Ja mogu da uništim ovo njegovo što mu javlja, a? Mogu. Može to sa strelom da se uništi, recimo. Čovječe, ja sam negde video kovčeg, Milice. Jel me čuješ? Znam. Gde bi te kovčeg? Kako bi me ne bi primetio, moram da se šunjam. Znači, prestani da ga dovlačiš ovde, koji problem ti imaš, Branko? E, nečije stvari, neko je... To su moje stvari! To ću ja da uzmem! Jedan, beži! Ja nemam ništa kod sebe, treba mi! Jedan! Pa uzmi! Mhm, čuti sam. Beži od mene, smrate, da te ne bi šutnuo. A Branko, ugrizi ga malo, znaš? E, dođi, sad prilaziš, jeli? Ja niče jedan mali. Evo, pogrešno dopnu. A? Mrtav si. Ti nisi imala pik kod sebe. Ma što, dođi bre. Ma dođi bre. Govno. Evo čest ovde. Ču. Možda je ovo ovde čest. I se meni učinilo. Sad će god. Jeste, evo ga čest. Ljudi, evo ga čest. Gde si? Ćuti. Ne tu! Daj mi brzo šta je u čestu! Tako i zaradi... Čuti! Trpio sam leggings! Vidim te. Gde mi vidiš, pa kako da pobegnem sad? Zari, ne vidim te, to je Branko. Ništa, Jurin... Molim te, umri. Gde da umri, bre, dođi vam, uzao sam leggings, da sam trpio. Evo me Jurin ka tebi, ne brzo. Jel moguće da od toga? Aha, voda! Djoku će dođeš ti na vodu, bato. I on tu ide za mnom toliko brzo, šta? Da, da, juriš. Ubio me. Ćuti. Šta ovde? Protection, 3. Vidim stvari. Ćuti! A, dobio sam mnogo dobre pantalone. Verujem. Kako ja sad da pobegnem odavde, kad nemam blokove kod sebe, nemam pikeks, nemam ništa? Imam ja jedan pikeks i nešto malo u stvari, sad ću da probam da te nađem. Idi skroz na početak tamo. Ili bolje da te ubije, znaš šta je najbolja fora? Da te ubije i da onda ti dođeš ovde gde sam ja? Ubijem ga, tata! Kog si ubio? Monstruma, ubio sam ga. Ozbiljno? Da. Sa čim? Još jedan čest! Značem. Ćuti. Još jedan čest. Njemu bilo muka od tebe, koliko si kidisao na njega da otiša čovjek. Čekaj. Ćuti. Jao bože. Vidi protection. Au. Ja vidiš kako sam vam pomogao, spasno. Našao sam name tag. Bravo! Protection 4, ej! Protection 4 imam ove! Nice! Protection 4 Diamond Leggings! Nice! Ej, nemoj sad da zeznete nešto, Milice! Kako je sad da izađemo odavde, a? Šunjam! Kao da mi... A jel imaš pik si jedan, imaš? Pik? Imam pik, pri kraju je, pokušavam, trenutno šunjam se, pokušavam da te nađem. Ide skroz tamo na drugu stranu od ove, razumeš? Na kom si blok? Šta, koordinate? Da, pozivim. 970 minus 1084. Dobro, tu sam, blizu sam tebe, koji blok, znači šunjam se, nema nešto... Znači 970, pa onda ide minus 1084, tu sam. Dobro. Uf, je, pa nije ovo toliko strašno. A lepo je, majku mu poljubim. Drugi, ja ne znam kako će. Ma, tata, ne moraš da se brineš, ja sam ga ja ubio. Ma, on se spavno odmah, sine, čim nas čuje.
Nego, znaš šta sam mislio, Milice? Da li ja mogu ove blokove, ne mogu ja da razbijem, to je sad problem, razumeš? Neko je tu dole, čuti, čuti, znaš na dva kovčega. I kod mene jedan, sad ću to sam dogoditi. Dajemo darbor za konja! Uuu, knjige! Disk, čuti, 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 čuti. Nema šanse da me čuje sad. Zato što imam polako, ima još jedan kovčeg. Duze moje kovčeg i mora da begamo gore, ali može? Da, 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 čekaj se. Čuti, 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 čuti. Ne! Kako me čuo, bre? Fuck! Gde ćeš ka meni? Ne znam, bežemo. U đavola više! Ne, ubio me! Bože! Joj! Idemo. Ne. Idemo, sine, u... Čekaj da pođem malu lampicu. Milice, kako da uzem ono što je mi ubio, a? Ja sam bukvalno ubio te bukvalno ispred... Ajde, dolazi, prši, prši, prši! Jesi mi pokupila stvari? Ne sam! Dobre! Daj, vadi, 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 vadi sve to. Vadi to sve. Uzmi stvari... Ne, Milice, stvari nosimo gore sve. O, to mi ka... Znači, sve si drpila, a? Sve. To, daj da vidimo šta smo dobili, jedva čekaj, u stvari ovo mi ne treba, nek stoji ovdje, ajde. Joj, bože, što... čekaj, čekaj, čekaj. Stani, uzet ću, stani, stani, imam music disk, daj, slušaj, idemo sad gore, hoću sve da vidimo što smo uzeli. Branko mora skine ove pantalone svetleće, dijamantske, kad dođe gore, hoću da vidim šta smo dobili. Kako je ovo do... E, nije toliko teško kad si pametan, znaš. Ajmo gore, ajmo gore, ajmo gore, Branko, idemo, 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 idemo. Jo, bože, ajde, ajde. Jo, bože, majko draga. I samo roka i pravo sad. Dobre, pa jo, gde ću idem? Ću da izađem da ga pitam šta će jede. Pazi, dobili smo dijamantske pantalone, Protection 4, Thorns 2, Mending 1. Dobili smo Iron Leggings Fire Protection 3, Iron Leggings Unbreaking 3, Diamond Leggings Protection 4 i Fire Protection 4, Unbreaking 3 i Mending, čoveče. Dijamantski ovaj, za ovog đavola 5 dijamanta, e sad da vidimo šta smo dobili, šta imamo još? Protection 4, Unbreaking 3, Mending, nice, nice. Dobili smo i ovo. Čekaj, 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 stavi to tu, dobili smo ovo glow berries, to je nebitno. Smithing template, Ward armor trim, nemam blage veze šta je to, to je nešto verovatno za armor. Za ovo, možda smo dobili neki skin nešto, ne znam, ko zna nek napiše dole u komentarima. Swift sneak smo dobili. Blast protection 3. Ovo. Infinity 1, Knockback 2, Efficiency 3, Piercing 3, dobro. Swift Sneak 3, ovo je dobro. Piercing 2. Ne. Šta smo još dobili? Gde si stavila? Ovde. To je sve. Protection 2. Pa čoče, dobro. Mi smo odlično prošli. I plus smo dobili disk, ili tako? Da, evo ja upravo pravim item frame. Hoće da, ma koji ajte Frey, daj jukebox da ga pustimo, čovječe. Ne, neću, hoću da ga okačim. Dobro, ajde stavi pa će ga okačim. Tačno ovdje ću da ga... Dobro, ajde. Pogledaj ga. Šta kažeš? Da, da vidim. Gdje? Previše je puno ovdje. Pa ja imam disk isto jedan. Pa vidi. Pa da napravim dva, daj taj. Evo ti disk. Drži. Pa daj. Pa evo ti. Pa bac ga meni! Pa iza, pa pokreni se manijače! Pa baci, viš da pravi item frame. Istine i moji moćni rangeri, to bi bilo sve za današnju epizodu. Ako vam se video svidao, lajkujte. Ako nije, nemoj da radite ništa. Palac na dole, nije dugme za download i vas macola. Ćao, ćao! Idem da zasadim. I zasadi Branka. A ti!